Centralna tema današnjeg jutarnjeg programa svakako se odvija sa doktorom Vladimirom Orlićem, predsjednikom Skupštine Republike Srbije. Govorimo na temu konstitutivne sednice, govorimo na temu opozicionih želja, govorimo na temu svega onoga što je izborni proces doneo sa sobom. Dobro jutro, doktore, i dobrodošli u naš program. Dobro jutro vam i gledalcima. Prema prvim najavama govori se o tome da opozicija traži odlaganje konstitutivne sednice. Da li to ima neke veze sa dešavanjima u Evropskom parlamentu i zašto se osvrću na dešavanje u Evropi pre nego na dešavanje u rođenoj zemlji? Partije bivšeg režima očigledno zamišljaju da će sednice Skupštine Srbije da zakazuje Viola von Kramon. Ili da će to da rade Šider, Šeneh, Grošelj, jer i onaj njihov iz HDZ-a. I to mi je negde pokazatelj kako oni zamišljaju i svoju državu i naše institucije i kako bi ih vodili kada bi njima ponovo dopali šaka. Dakle, ono ponižavanje naše Srbije koje smo imali prilike da gledamo i kroz koje smo nažalost i živeli za sve one godine boravka na vlasti bivšeg režima, za njih je očigledno model po kom bi oni sve ponovo. Samo ako im se ukaže prilika. Neće niko izvan Srbije ni da određuje rezultate izbora u Srbiji, ni da saziva sednice, ni da uređuje rad naših institucija. Naše institucije su potvrdile da su rezultati izbora nesporno jasni, tačno utvrđeni, na najčistiji mogući način u istoriji višestranačja u našoj zemlji. Glas naroda smo svi čuli jako dobro i sada će morati da ga poštuje svako. Tako da, sednica se 6. februara, to je naredni utorak, ima tome još nekoliko dana, održava. Konstituiše se Skupština u novom sazivu, a ovi kojima je od Skupštine Srbije mnogo važnije da se što bolje izreklamiraju u društvu ovih svojih partijskih pajtaša, a inače sve samih lobista Kurtijevih i zagovornika nezavisnog Kosova, oni će da rade ono što su radili do sada. I ništa tu novo nema, niti bilo koga u ovoj zemlji nešto čudi to i takvo ponašanje. Dakle, govorimo o ljudima koji su u dva navrata, u prisustvu predsjednika Republike, drugi put je njegovo prisustvo u Skupštini izostalo, kada su po ugledu na Aljbina Kurtija najavljivali bacanje suzavca u Srpskom parlamentu, kada smo videli lom klupa i skupštinskih redova. Sa druge strane, videli smo nemile scene ispred gradske Skupštine, što također podsjeća na nemire u samoj javnosti. Ako govorimo o njihovim pretenzijama, govorimo i o Evropskom parlamentu i raspravi koja je tamo vođenja. Govorili smo i o tome da je samo 15 do 20 poslanika od 705, koliko ih ukupno ima u Evropskom parlamentu, slušalo izlaganja Grošeljeva na temu izbornog procesa u Srbiji. Kako biste okarakterisali lobiranje protiv svog naroda i antisrpske trupe koje očigledno žele da suzbiju volju građana? Pa ukupno koliko? Petoro ili šestoro nekih tamo u Evropskom parlamentu, u principu uvek jednih te istih. Će da vam budu i protiv Srbije na svaku temu i u svakoj prilici. Naravno, sad će to da rade i kroz sve laži i uvrede izgovorene na račun i predsednika Srbije, ali i naše države same vezano za izbore, ali to su vam uvek isti ljudi. I kad treba da udarite po Srbiji zbog Kosova i Metohije, to vam je istih tih 5-6. Kada treba da pričate da je Srbija ruski proksi, to vam je istih tih 5-6. Kada treba da kažete da su Srbi genocidi, opet isti ljudi su u pitanju. E, što su baš ti najbliži mogući saveznici ovamo za Đilasa, Tepić, Aleksića, Zelenovića, Lazovića, onog njihovog večitog studenta kandidata za premijera, a šta je tu čudno i šta je tu novo? Dakle, sličan se sličnom raduje. Oni koji imaju istu politiku, isti pogled na Srbiju i na naš narod, normalno je da su saveznici na svaku temu, pa će tako da budu i na ovu. I sad šta će njih petoro šestoro da radi zajedno kad im se pridružio još ovih petoro šestoro velikih lidera u Strasburu, koliko se vidu u četvrtak, koga zanima? Samo njihov problem i njihova stvar. Doduše, bit će problem za Evropski parlament ako ovi veliki lideri partija bivšeg režima, kad im stignu tamo, krenu da se obračunavaju međusobno gde će ko da sedne. Znate, to je bio veliki problem i u Skupštini Srbije početkom prošlog saziva. Samo što se nisu potukli na temu ko će da sedne u prvu stolicu, jer to je valjda mesto za onog najvećeg lidera među velikim liderima, pa ako se tako budu gurali po balkonu Evropskog parlamenta, neće ih Fiola zvati ponovo. Ali ne znam, samo, dakle, to je važno pitanje, da li ih je pozvala sve? Jer ako pozove i ovog Savu Manojlovića, a pozove Đilasa u isto vreme, postoji realna opasnost da tamo bukne pravi rat. Ono što je za nas važnije i što je ozbiljnije, mi ćemo našu skupštinu da konstituišemo, a ovi koji pričaju gluposti i laži na račun sopstvene države i navodno nekih nepravilnosti na izborima, što su sve same laži i to znaju oni sami jako dobro da su sve slagali od A do Š, oni su te rezultate izbora naravno već priznali i prihvatili. Dakle, da ne bi bilo koga lagali,
da je nešto drugačije, da ljudi to znaju. Oni su priznali i prihvatili rezultate tih izbora, jer su na osnovu rezultata tih izbora već lepo uzeli, zauzeli nove kancelarije u zgradi Doma Narodne skupštine. I nek sad uživaju u kvadratima koji su direktan rezultat tih izbora. Tako da to vam je cela istina. I tako će naravno da prihvate i uzmu sve pare koje uz to idu, mandate, beneficije, čuveni restoran, imaju tamo već svoja mesta, verujem, rezervisana, tako da znate šta je prava istina o njihovom odnosu prema rezultatima izbora. Mesta u restoranu Skupštine u Ćošku ili u centralnoj Separe? Ne znam da li imaju i svoje Separe, ali ne bi me čudilo ništa, pa vi znate šta je te ljude od uvek jedino zanimalo. Kad neko pita, hoće sad oni da uzmu te pare, pa nego šta će? Šta misle što rade bilo šta u životu? Bilo šta u životu. Kakva je njihova politika, ako ne, daj da se mi dokopamo nekih pare fotelja. Ako može državna kasa, Bog nas veselio da opet čerupamo i tamo da neko beleži, kako beše, 619 miliona evra prihoda, po znacima navoda, za vreme dok je na vlasti. To je jedino što njih zanima, tako da naravno to će da uzmu sve i u tome će da uživaju. Onda će verovatno i tog skupštinskog restorana da tvituju i da pozivaju neke druge ljude da za njihov račun idu na autoput, da blokiraju grad, da maltretiraju nekog ili da se zaleću ponovo na institucije, kao što ste gledali da su radili kod Starog dvora. Dakle, najobičniji kukavičuk, laž i prevara, ali najveća laž i najveća prevara uvek je usmerena od njih prema ljudima koji im veruju. Prema onima koji hoće za njima da krenu, pa da za njih glasaju ili da ih poslušaju pa da odu negde na ulicu i da kidišu na institucije ili na policiju. Tim ljudima uvek su bili najpokvareniji, njih su najviše lagali i kao što ste videli po pravilu ih uvek ostave na cedilu posle. Da li smatrate da je u stvari najava opozicije o opstrukciji rada Skupštine u stvari alibi za loš izborni rezultat ili je ovo neka vrsta osvete prema narodu koji za njih nije glasao? Šta ste vi kao predsjednik parlamenta planirali za 6. februar? Dakle, i jedno i drugo je u pitanju. Ne bi oni uopšte krenuli u goru laž, gluplju i providniju od one prethodne, da nisu negde genijalno zaključili, e sad ćemo mi da se izvučemo iz prethodne laži tako što ćemo da uskočimo s obe noge u novu. Dakle, da ne bi morali da objašnjavaju upravo ovim svojim biračima. A kako je moguće da ste ponovo slagali sve i da rezultat nije onakav kakav ste nam obećavali? I hoće li sad neko da snosi odgovornost za to? Hoće li Đilas, Tepić, Aleksić, ti veliki lideri, sada da negde podnesu ostavke možda ili da na drugi način pokažu odgovornost prema ljudima koje su lagali. Jeste, sećate, pričali su im, vidjet ćete, SNS ne može da ima rezultat koji počinje četvorkom. Treći to kažu, bit će 30 i nešto posto, nema šanse da bude više. Pa slagali samo 10%, je li tako? Pa su pričali, mi ćemo sami da imamo većinu u Skupštini Beograda, pa su opet slagali malo više od 10%. Dakle, sve što su mogli slagali su, da ne bi morali da odgovaraju na pitanja koja sad ovi drugi pominju, mislim na ove kreni promeni. Aj sad objasnite te rezultate i te laži, aj sad objasnite što ponovo lažete sa pričom da ne priznajete rezultate, uzimate mandate i pare. Onda su krenuli da prave novu dramu i onda je krenula ona priča sa, ne znam, 40.000 fantoma iz Republike Srpske, što je sramota najveća na svetu, što je toliko jadno da je to neobjašnjivo, ali kao što vidite, sami nisu u stanju da se svojim lažima bave duže od jednog ili dva dana. Pa danas kad ih pitate, prave se kao da ništa nisu rekli. A optužuju na najodvratniji način sobstveni narod. Dakle, šta će takvi da rade u Skupštini Srbije, ako je to bilo vaše pitanje 6. februara? A šta već nisu radili, da pitam ja vas? Jesmo gledali sve, ali bukvalno sve. I jurišanje na predsednika Srbije, jer su u besu i nemoći što ih je rasturio na sastavne delove Aleksandar Vučić argumentima istinom u direktnoj raspravi, pokušali da tamo, kao rulja najobičnija, se zalete na čoveka, jer su pokušali isto nasilje da fizičko nasilje, dakle, provode i nad ministrim u vladi Srbije, nad drugim narodnim poslanicima, jer su pokušali vrištanjem, padanjem u nesvet, skakanjem po klupama, duvanjem u trube i vuvuzele, imali nečega da nisu već uradili. Dakle, glumili Aljbina Kurtija u Skupštini Srbije i postigli šta ukupno? Ništa. Nisu zaustavili državu, nisu nas sprečili da obezbedimo veće plate i penzije, nisu nas sprečili da obezbedimo više novca i za bolje lečenje, ali i za to da ubrzano radimo našu infrastrukturu i kao što vidite, život u Srbiji, koliko god bili agresivni i koliko god bili nasilni, ti, najveći nasilnici, najveće sileđije koje je ova država upamtila, iako su onako cinično i pokvareno sami sebi oko vrata okačili parolu, mi smo protiv nasilja, a najveći divljaci i najveći huligani upravo oni bili uvek, bili i ostali. Šta su uspeli da unište i šta da upropaste? Ništa. Jer su oni manjina, a mi smo demokratska država i u demokratskoj državi glas većine, glas naroda mora da se poštuje i u skladu sa njim država radi. I kao što vidite, već se isplaćuju i nova
uvećanja, dakle nove uvećane penzije, bezmalo 15% uvećene od 1. januara, to sada ide svima, već se isplaćuju i uvećene minimalne zarade i 10% uvećene plate svuda u javnom sektoru. Država nastavlja i rad na svim infrastrukturnim projektima, ovog proleća kreće i rad na nacionalnom stadionu, nova smo sredstva obezbedili tako što smo radili ozbiljno i odgovorno domaćinski i za još uspešnije lečenje ljudi, ali ćemo da nastavimo i autoputeve i nove pruge, sve ono što predstavlja bolji život i što znači dobru budućnost za ovu zemlju. A ovi što će da vrište i padaju nesvest ili neće, vidim i oko toga se svađaju, hoćemo, nećemo da uđemo, da ponovim da se ljudi ne brinu. Sve su oni već prihvatili, sve priznali, eno ih već uživaju novim kancelarijama, biraju nameštaj, uzeće sve pare i onda će vama naredne 4 godine da pričaju neke gluposti, a oni će da uživaju. E sad, kada zaokružimo sve, gospodine Orliću, na čemu se onda zasniva njihova politika? Na želji da se dočepa vlasti i para, pod jedan, a onda odmah vam tu dolazi, ne mogu ni da kažem pod dva, to se u jedno te isto pretvorilo. Njihova neskrivena, neobuzdana mržnja prema jednom čoveku kojim je osnovna prepreka da se te vlasti tih para dočepaju. A to je Aleksandar Vučić. Ništa vam novo nisam rekao, to zna Srbija, to gledamo godinama. Dakle, to se za njih pretvorilo već u patološki odnos. Tolika mržnja prema nekom čoveku, mislim da je to nešto nezabeleženo. Da to više nikakvih skrupula nema, nikakvih granica koje nisu već ne prešli, nego pregazili, najbrutalnije. Dakle, nema to veze nikakve sa politikom. Nikad ih nećete čuti da potegnu argument da li je ova ili ona politička mera dobra, da li se nešto radi na dobar način ili treba bolje. Ničega tu nema. Ni da čujete o platama, penzijama, putevima, fabrikama. Sve je to, najgori si Vučiću, mrzimo te najviše, ti si ovakav, ti si onakav. Snimanje od jutra do sutra specijalnih emisija po Šolakovim i Đilasovim, onim tajkunskim medijima, gde samo slušate satima kako izgovaraju neodvratnije uvrede i laži na račun jednog čoveka, pa ni to nije dovoljno, nego ajmo onda da se obračunavamo sa njegovom porodicom, da mu vređamo majku, da mu vređamo oca, brata, suprugu, decu, svakoga. Koga god ima na ovom svetu, da pokušamo da rastrgnemo, bukvalno, da linčujemo u svojim medijima, i to je valjda politika. To nije ništa što ima veze sa politikom. To je, dakle, najobičnija prizemna, primitivna, bestijalna mržnja i ništa sem toga. I samo da se svaki čovjek zapita, ima li u tome bilo šta dobro i korisno za jedno živo biće na ovom svetu? Da li bi neko sutra imao bolje uslove na poslu, da li bi neko imao bolji put, da li bi neko imao bolje opremljenu ili uređenu bolnicu od te i takve mržnje, njihove. Ne bi niko ništa imao. Niko ništa ne bi dobio, a oni sami iživljavaju svoj bes, svoje frustracije zbog svog političkog neuspeha i nemoći. Dakle, takvi, da sutra odlučuju o bilo čemu, a zapamtite dobro, bilo čemu, rasturili bi svaki sistem, svaku državu, našu Srbiju, bi u prah i pepeo pretvorili za jedno posle podne. Jer nisu u stanju ni da razmišljaju trezveno o bilo čemu, a kamoli da nešto rade. Njima je ta njihova mržnja postala smisao života. Dakle, takvima da date da odlučuju o bilo čemu, ne bi se niko dobro proveo. Zamislite njih da vode bilo koje ministarstvo, bilo koje javno preduzeće, a da to ne propadne, da to ne rasture. Neću da kažem, samo opljačkaju. Naravno, to ide neizostavno, ali da naprave nešto dobro i korisno, nisu u stanju. Možete zamisliti da, ne znam, nakon što doručkuje Kruševački Rubin, Ćuta Jovanović u Davosu se popne na govornicu da predstavlja Srbiju. Na što bi to ličilo, ljudi? Dakle, potpuno jasno svima koliko tu nikakve sreće ni za koga nema i upravo zato i prolaze od naroda onako kako prolaze. Narod svakoga proceni bez greške. Proceni tačno onako kako zaslužuje. I 1.800.000 glasova građana, dakle, direktno datih glasova, bez ikakvih posrednika, svaki čovek svojom rukom zaokružio šta misli, šta osjeća i podržao politiku Aleksandra Vučića, izbornu listu Srbija ne sme da stane. To vam je najbolji mogući odgovor na pitanje ko je kakvu ocenu zaslužio. Tako kako je narod rekao, tako je sigurno svako i zaslužio i tu nikakve dileme nema. Tu narodnu volju da poništi bilo ko ne može. Ne mogu ni ovi lopovi i tajkuni iz bivšeg režima, ne mogu ni ovi njihovi divljaci, huligani, ne mogu ni ovi njihovi drugovi iz ovog ili onog parlamenta, stranac bilo koji, Kurtijev lobista ili ljubitelj nezavisnog Kosova, niko ne može da poništi suverenu i neprikosnovenu volju naroda. Kad ste već rekli da Ćuta doručkuje Rubin, zna i on šta je najkvalitetnije. Da, dobro. Svako zna šta voli, ali tomu nije alibi da se ponaša na neodgovoran način. A nema opravdanja, znate, za to kad se popnete na one klupe u Narodnoj skupštini,
u onoj velikoj sali za kojima su, ako ništa drugo, sedeli velikani na pola metra od Ćute, dok tako stoji na tim klupama i gazi ih svojim nogama, svojim cipelama, stoji jedna tabla na kojoj piše da je baš na tom mestu sedeo Ivo Andrić. Koje je opravdanje za takvo ponašanje? I šta će tako neko, takav neko, sutra da vam donese? Koju meru dobru za bilo koga u ovoj zemlji? Koji pametan zakon? Šta će to da učini dobro sa platama ili putevima? Potpuno vam je jasno kako glasi odgovor na to pitanje. Jasno. Kako komentarišete rezoluciju Evropskog parlamenta i koliko treba da budemo svesni toga da će oni pokušati da sastave što gori tekst po Srbiju? Treba da budemo svesni i dometa tih rezolucija u Evropskom parlamentu. To je mišljenje grupe evropskih parlamentaraca na zadatu temu. Ništa tu nema. To vam je onih istih petoro, šestoro o kojima sam vam pričao malo pre. Ali šta tu ima da već nismo videli? Zar nisu oni već najoštrije moguće rezolucije ili tekstove koje kakve tamo usvojili i donosili? I šta je bilo? U onom prošlom ili pretprošlom su čak pozvali sve države članice Evropske unije koje nisu priznale takozvano Kosovo da to hitno i neizostavno uradi. Srećom nisu ih poslušali. Srećom nisu ih poslušali. To vam je negde pokazatelj i dometa tih stvari tamo. Ali na što to utiče vezano za Srbiju? Jer vi stvarno mislite da mi treba svoju državu da vodimo na osnovu toga što će da kaže neki poslanik HDZ-a u Briselu ili Strasburu? Pa jesmo onda država. Dakle, jedna od najvažnijih stvari koje smo uspeli da promenimo prethodnih godina, koja dolazi kao direktan rezultat, neposredan rezultat politike predsednika Aleksandra Vučića, jeste da smo postavili svoju državu kao državu u punom smislu, u pravom smislu te reči. Kao suverenu, slobodnu, nezavisnu, onu koja sama donosi svoje odluke. Onu koja sluša samo svoj narod, ne dodvorava se ni birokratama, bilo kojim, ni političarima, bilo kakvim, koji dolaze izvan naše zemlje, nego sluša samo glas svog naroda i vodi računa samo o našim državnim i nacionalnim interesima. I to je tako velika promena, tako značajna promena, da bismo mi najveću moguću grešku napravili da se toga odreknemo i da prihvatimo da budemo, kao što nam predlažu Đilas, Tepić, Lazović i ovi ostali, da budemo tuđa krpa. I da kažemo, evo, nikakvu mi politiku nemamo, nego samo vi zapovedajte, stranci, a mi ćemo da radimo sve što vi kažete. I naravno, da će to da umeju da tarifiraju ovi ovde, to je negde uvek i bila poenta svega. Da li oni uopšte prepoznaju, znaju ili razaznaju kakva je politička situacija u Srbiji? Znaju oni sve. I kako onda očekuju da će im neko sa strane pomoći da poprave svoj položaj u svojoj zemlji? Znaju oni sve. Znaju, da vam kažem ovako najotvorenije moguće, svi sve. Svima je sve savršeno jasno. Kad se neko pravi da nešto nije razumeo, odmah da znate, ne samo da se pravi, nego vas pocenjuje. I misli da ste vi glupi jer pokušava neku lošu glumu da vam proda. A zna i on da vi dobro razumete apsolutno sve kao što i on dobro razume apsolutno sve. Pa opet se nešto prenemaže i nešto se folira. Mi kao ne znamo, ili bilo ko kao ne zna, da su uvek ti isti koji su im veliki drugovi, jeli, tamo sa strane, uvek ti isti bili oni koji će da budu protiv našeg naroda, i kad vam oni pričaju nešto o demokratiji, da su ti isti potpisivali tamo, ako hoćete, te njihove rezolucije i čuda u kojima pišu svaka čast za nivo demokratije na nezavisnom Kosovu, je li tako? Sećate se da su pisali, Priština je pokazala da je funkcionalna demokratija, a setite se povodom čega? Povodom one katastrofe i onog užasa koji je Kurti proveo u prethodnom pokušaju da maltretira srpski narod dok ga ne dovede do granice pucanja sa onim takozvanim izborima. Dakle, kad Kurti pod dugim cevima kaže sad ću ja da pravim izbore na koje Srbi neće da izađu, pa ću da ih teram tamo, onako sa sve uperenim tim dugim cevima, da uterujemo u limene kontejnere, pa na te takozvane izbore izađe 2% ljudi samo, onda ovi iz Evropskog parlamenta ili Šider, Šenek, kako se već zovu, uzmu pa aplaudiraju i kažu bravo, to je demokratija. Jer vam to je demokratija? A vas nije sramota onda da pomenete uopšte Srbiju i njenu demokratiju i naše izbore na bilo koji način? Je li vam to model, onaj užas koji je Kurti napravio, ona bruka i sramota koju ni u svojoj zemlji ne biste dozvolili nikada i nigde? Je li vam to model demokratskih standarda? Pa ko ste vi onda ako je to tako, ako je to funkcionalna demokratija, da komentarišete na najbolji mogući način organizovane izbore u Srbiji, što ste priznali sami, što ste stavili u svoje zaključke, što ste svojim potpisom i potvrdili, da komentarišete biračka mesta na kojima ste bili, sve videli, pa onda zaokružili svojom rukom, nemam primedbi, potpisali se. Dakle, svi sve znaju, svi sve razumeju. A to, da li će neko pokušati da vam proda laž, govori o njemu i o tome šta misli o vama. A da li će neko da se na to polakomi pa da tu laž proguta,
onda je samo sebi izrekao nimalo pohvalne stvari, ali za to mu niko drugi nije kriv. Ako je neko u stanju da veruje Draganu Đilasu nakon svih onih laži koje je izgovorio, pa na njegov poziv da se zaista zaleti na Stari dvor i da tamo demolira, verujući da radi nešto važno, ne može posle da kaže da mu je kriv bilo ko na ovom svetu. Ali ne može ni da očekuje da će posle taj koji ga je pozvao na divljanje i na huliganstvo da ga zaštiti, jer ste videli da neće. Pobegli odmah i evo ih, rekao sam vam, već sad uživaju u svim čarima novih mandata. Da, aha, da, kada smo već kod novih mandata, da li očekujete da će sve stranke uzeti svoje mandate i šta nam donose? Nego šta će. Svi će da verifikuju mandate. Čemu odnosno, onda ove kažu već, najave? To se radi automatski, mi sa tim nemamo ništa, pa jeste, ali to odlično imate ništa. Ali ste rekli da nećete da podnosite ostavke kad su vas ljudi pitali, ako ne priznaješ rezultate izbora, kako onda zadržavaš taj mandat, kako to da ne podnosiš ostavku. Pa onda vidite kako tu kreće tuc, muc, levo, desno, ali ne kaže džabe naš narod, neće jezik nego pravo. Vidite onda, omakne se nekome, pa su ovi Lazovićevi, čini mi se to je dvoje poslanika, Pavićević i Jerinić, rekli, pa ne, nećemo zato što znate te plate koje mi dobijamo tamo i te pare, to se vezuje ne samo za rezultat na izborima, nego se vezuje za pitanje mandata. Pa ako mi damo ostavku, možemo da ostanemo bez para, a mi baš ne volimo da ostanemo bez para, tako da eto, doviđenje. I onda vam je potpuno jasno šta će da se desi, ali sve ste to znali unapred. I oni su znali sve unapred. I da će da budu do nogu potučeni, možda se nisu nadali da će da bude baš tako ubedljiva razlika, ali to je njihov problem, ali su znali ko će da pobedi. Svima je to bilo jasno, to su govorili unapred i ovim posmatračima koji su dolazili da gledaju izbore u Srbiji. Onda kad se dogodilo jedino što je moglo da se dogodi, jer se zna šta ljudi misle i očekuju, svi smo znali da će da uzmu i mandate i pare i da će da uživaju ćevapima i šta sad još ima da već nismo znali i da nam nije poznato. Ali evo hipotetički da postavimo situaciju da su izborni rezultati onako kako je opozicija želela, sanjala i molila. Bili bi savršeni izbori ako to savršeni bi bili izbori, ali šta bi bilo sada? Šta bi bilo sada kada Kurti želi da izbaci dinar iz upotrebe iz platnog prometa? Šta bi bilo? Daj, potpisuj. Odnos prema Kosovu i Metohiji pitamo o konkretnoj situaciji. I to ste videli. Sad, a šta mislite, da li je moglo nešto da se promeni u njihovom odnosu, a gledali ste šta su sve radili? Da počnemo od puštanja tog istog Kurtija, iako je bio pravosnažno osuđen u srpskom zatvoru boravio, i braće Mazreku i Fiore Brovine i još 1800 terorista UČK, oni koji su ruke okrvavili, koji su bili i ubice i silovatelji i znate već sve na pamet. Pa šta su radili 2004. za pogrom? Pa šta su radili 2008. za proglašenje nezavisnosti takozvane, osim što su molili najponiznije onako, najjadnije moguće, nemojte to samo do izbora, a čim prođu izbori, e onda može slobodno. Nosite Kosovo i Metohiju, radite narodu šta hoćete. Šta očekujete od onih koji su u svakoj, ali bukvalno svakoj prilici, kada Kurti provodi teror nad Srbima na Kosovo i Metohiji, pokazali da nisu na strani svoje države i svog naroda, nego su govorili za sve su krivi Aleksandar Vučić i Srbija, a nije ništa kriv Kurti, Kurti je dobar, Kurti je divan, pa i dan danas, kao što vidite, učestvuju u svemu tome, učestvuju, nemojte ni to da zaboravite, jer njihovi politički predstavnici sede tamo u vlasti u Prištini zajedno sa Kurtijem i sve ovo zajedno rade srpskom narodu. Rada Trajković i ovaj Rašić, kako se zovu, jer su oni politički predstavnici, kako su to nekad krstili, Saveza za Srbiju, jesu. Sećate se kad su bili svi zajedno, okupljeni. I Đilas i ovi njegovi lažni desničari, pa su rekli mi smo Savez za Srbiju, a Rada Trajković je naš predstavnik na Kosovu i Metohiji, eno vam ga sad njihov predstavnik zajedno sa Kurtijem, sve ovo radi srpskom narodu. I sad, da li zaista pitate šta bi radili? Pa radili bi sve protiv svoje države, protiv svog naroda, kao što i rad, kao što i pokazuju. Da li bi se to promenilo, da li bi im donelo neku odgovornost kada bi bili u prilici da o nečem odlučuju? Ne bi. To smo videli. I u ostalom, otvoreno vam kažu, vi sad tamo imate Zelenoviće, za njega je Kosovo nezavisno, imate ove slobodne građane, za njih je to također tako. Kakvu bi politiku vodili? Eto takvu. Dakle, što gore po nas, to bolje po njih, a negde videli ste što manje problema, verovatno su prihvatili onu Kurtijevu filozofiju, nema Srba, nema problema. A to što oni misle, ili što bi bili u stanju da urade ili ne urade, ostaje njihov problem, voljom naroda. Samo njihov, zato što takvi se ne pitaju ništa voljom naroda. Narod je izabrao da nastavimo svoju suverenu i slobodnu politiku, politiku daljeg jačanja i snaženja Srbije, Srbije koja vodi računa o sebi i o svojima. I videli ste juče predsednika Aleksandra Vučića koji je ne samo analizirao šta radi Kurti
i uvek mogao i bio spreman da otvoreno kaže popu pop, bobu bob, u lice i Šolcu i Makronu koje su naše pozicije i da je za nas naša južna pokrajina sastavni deo Republike Srbije i to neće promeniti niko i nikad, nego je uvek bio spreman i da kaže šta ćemo dodatno da radimo, da svoj narod zaštitimo i na koji način ćemo da se borimo. Srbija će da traži sednicu Saveta bezbednosti. I to će već u ponedeljak po najavama da preda naš državni predstavnik kao zvanični zahtev. Borit ćemo se na tom planu u uslovima gorim od nemogućih koji su nam ostavili ovi kukavice i pljačkaši što su samo sebe gledali, a trgovali i narodom i Kosovom, Metohijom, ali i Srbijom u svakom smislu. U tim i takvim uslovima odlučili smo da se borimo, uspeli smo i neke važne stvari da izborimo, 28 povučenih priznanja takozvanog Kosova obezbedila je politika Aleksandra Vučića. Niko drugi i ništa drugo, to svi znaju. I nastavit ćemo da se borimo za svoj narod, a čuli ste u jednoj rečenici, ne treba vam ništa više od toga i poruku predsednika Srbije. U toj borbi pobedit će Srbija. Upravo. Hvala vam najlepše na današnjem gostovanju. Mi pratimo i dalje situaciju. Hvala vam na pozivu još jednom. Hvala.